Ono o čemu danas želim govoriti jeste od iskona reč. Stara reč od davnina je iskonije ili iskonsko i to je Evanđelje po Jovanu, prvo poglavlje, prvi stih sa kojim želim da počnem i zaista želim danas da razmišljamo o Hristu, onome koji jeste, onaj koji je uzvišeni. U početku beše reč, berešit, u početku ili rešit je bila reč, davar, u hebrejskom jeziku. Međutim, imao sam priliku da iskopiram i isprintam Miroslavljevo evanđelje. Verovatno ste čuli za to i mnogi kažu kakav je to Miroslav koji je napisao evanđelje. Miroslav nije napisao evanđelje, Miroslav je knez humski, to je pozadina, to jest zaleđina Dubrovnika, i on je naručio da se uradi prevod 4 evanđelja, Matej, Marko, Luka i Jovan, i taj prevod evanđelja koji je urađen za njega, kojeg mi imamo danas, to je 11. to je 12. vek, to je Miroslavljevo evanđelje. I to je četvore evanđelje, evanđelistar, ono je tako sastavljeno da se čita na bogosluženje, na liturgijama. Dakle, kreće se sa evanđeljem po Jovanu 1.1. Iskonije bić slovo. Dakle, tako počinje Miroslavljevo evanđelje. Iskonije bić slovo. U početku je bilo slovo, u početku je bila reč. Zašto je to toliko važno? Pre Miroslavljog evanđelja, prvi prevod koji imamo na srpski jezik je Marijansko evanđelje. Također su 4 evanđelja, Matej, Marko, Luka i Jovan, iz 5. veka na glagoljici. Dakle, to je prvi prevod kojeg imamo na srpskom jeziku. Drugi prevod je Miroslavljevo evanđelje. Umeđu vremenu imamo još mnoga druga koja su nestala i koja su prodata. Ali ovo je nešto što postoji i ovo je nešto što imamo. Što znači da je evanđelje na ovim prostorima, kada kaže tamo u Delima apostolskim da je Titus došao do Dalmatije, do Dalmacije, da je evanđelje kod nas došlo 55. godine nove ere. Dakle, 30. godina, to je, nema ni 30, 20. godina nakon Hristove smrti i vaskrsenja. Ono je to prisutno i narod na ovom prostoru zna za evanđelje jako dugo. Ključ svega je, Miroslavljevo evanđelje, možda to da kažem, Niška tvrđava je onako prilično velika, ali on je platio jednu celu Nišku tvrđavu u zlatu da mu odrade prevod 4 evanđelja, Matej, Marko, Luka i Jovan. Razumete? To je toliko koštalo. Samo 4 evanđelja da se prevedu i da se uradi ta knjiga je koštalo kao Niška tvrđava. Kao dve manje tvrđave ili kao jedna velika kao što je Niška. Da se napravi, to je toliko koštalo. Vi izračunite koliko bi koštalo da se ovo što tamo vidite, da se napravi. Hoću reći da ljudi u prošlosti, na ovim prostorima, su toliko voleli Boga, pogotovo ovaj narod ovde, da nije žalio ni jedan dinar da potroši za carstvo Božje, za istinu Božju, za evanđelje Božje. Mi danas imamo prevoda i prevoda Novoga Zaveta, Staroga Zaveta, različitih prevoda na srpskom jeziku. Ali ono što je u početku bilo, ono što je najvažnije, to je večni Bog, to je reč, živi Bog, koji je ušao u naš svet. I tako evanđelista Jovan počinje svoje evanđelje. Vi znate da je Matej, Marko, Luka i Jovan su za nastala evanđelja do razorenja Jerusalimskog hrama i ona su sinoptička, vrlo su slična. Ali kada uzmete Jovanovo evanđelje, ono je različito. Ono je pisano 98. godine nove ere, kada je nastala knjiga Otkrivenje, prva, druga i treća Jovanova poslanica. Zašto je to važno? Zato što se već u to vreme pojavio problem sa Hristom, sa tim ko je on, ko je spasitelj sveta i šta je spasitelj sveta, tako da je Jovan morao da napiše evanđelje, da to bude jasno i da bude zakuceno jednom za svagda. I mi ćemo gledati te tekstove koje o tome govore. Kaže tekst ovako: u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč. Od iskona je bila reč. Ta reč je bila u moćnom Bogu. I taj moćni Bog je bio ta reč.
I Bog beše reč. I ona beše u početku Boga i sve je kroz nju postalo. Berešit. Sve je stvoreno kroz reč. On reče i postade. On zapovedi i pokaza se. Čitamo knjigu Postanka. Vajomer Adonai. I reče Bog. Jehi or. Neka bude svetlosti. Fuf. Eto svetlosti. Tu je. Moramo imati na umu to. Da Bogu kojega verujem, kada izgovara reč, nešto se stvara. Sve je kroz nju postalo. Mi ljudi koji hodamo ovom zemljom, koji smo rođeni u grehu, i ona zato ne osuđuje. Ali on kao reč postaje jedan od nas, da nanovo stvori novo čovečanstvo. A mi imamo tu prednost, privilegiju, da budemo deo carstva Božjega, kroz reč Božju. Istinska sila se nalazi u reči Božjoj. Sve je kroz nju postalo i bez nje ništa nije postalo što je postalo. U njoj beše haim, život. Jeste li živi? Jeste li sigurni da ste živi? Da nosite haim, život, božanski u sebi. Jesmo živi. Ali 80 godina u jačeg. Ali Bog nije zainteresovan da budemo tako živi. 80 godina u jačega. On je zainteresovan da živimo večno. I u toj reči je bio život. Haim. U njoj beše život i haim. Život beše hor, videlo ljudima. I Hristos kaže učenicima tako da se svetli šta? Vaše videlo i da ljudi slave oca vašega koji je na nebesima. I ovom drugim rečima kaže kada imamo taj božanski nepozajmljeni život, Hristov život koji je od iskona nepozajmljeni, onda mi postajemo videlo svetu. I knjiga proroka Danila, 12. poglavlje, stih 3. kaže razumni će se sjati kao rakija, kao svod nebeski, koji mnogi privedoše k pravdi vazda i doveka. Zato što su novostvoreni, zato što je evanđelje sila Božja u njima, zato što nose u sebi nepozajmljeni božanski život. I to je nešto čemu se ne može prigovoriti. Učenici su to dobili na Pentakosu. Taj nepozajmljeni Hristov život, kroz Ruah HaKodesh, kroz Duha Svetoga. Petar kaže, para nemam, nešto sam švorc danas. Ali ono što imam, ono ti dajem. U ime Jašija Hamašije, u ime spasitelja Hrista pomazanika, ustani i hodi. Kaže, ustade i skače i ode u hram i slavi Boga. Imamo li život? Imamo li od iskona ono što nam je obezbeđeno u večnome, u silnome, u moćnom Bogu nebeskome? I život beše haim, videlo ljudima. I videlo se svetli u tami. I tama ga ne obuze. Vi vidite, ako ste gledali otvaranje olimpijade, ako ste gledali zatvaranje olimpijade, mogli ste da vidite poruku, moćnu poruku ovome svetu. Kako pade s neba zvezdo Danice, ćeri Zorina? Kako se obori na zemlju ti koji si gazio narode? Onda dođete u šestu trubu i otvori se bezdan, izađeš iz bezdana kao skakavci, oni sivi se vrte po onim točkovima. I zadnji točak na olimpijskim igrama, imamo dva ovde i ovaj treći koji ih vezuje, je napravljen kao target. Target je celi svet koji treba da bude uhvaćen u kandže zbačeno. Ali oni koji su Božji, videlo se svetli u tami i tama ga ne obuze. Zato što videlo svetlost, sila Božja svetli u svetima. I ne postoji zemaljska tama koja ih može obuziti. Knjiga Otkrivenja nas izveštava na dva mesta. O fenomenu posljednjih dana pred drugi Hristov dolazak. Prvo, Otkrivenje 16. I vidjeh tri nečista duha
To su demonski duhovi koji idu vladarima svega vas i onoga sveta da ih se kupe za boj velikog dana Boga svedržitelja. To je prvi stih koji o tome govori. Drugi stih je 18. poglavlje, drugi stih gde kaže i Babilon postade stanište, Babilon je celi svet demonskih bića. To nije figurativni govor. Doslovno to znači. U dan kada se Hristos utelovio, kad je božansko biće ušlo u ljudski rod, svet je bio pod kontrolom demonskih bića. I Hristova misija i služba je rasterala sve to. I kada čitate Matej, Marko, Luka, Luka posebno, stalno vidite neki demoni skaču ispred njega i hoće da ga raščerupaju. A Hristos kaže, šatka! Ćuti! Znam te ko si. Učenici nemaju pojma ko je on. Ali demon kaže, znam te ko si. Kadoš, svetac, Izraelov. Ti si onaj koji si sveti Božji, sišao s neba. Zato što je on onaj koji je od iskona večni, utelovljeni, silni, moćni. I konačno i njegovo ime je Emanuel, s nama Bog. S nama Bog. I on kaže nama, generacije ljudi koji čekaju njegov drugi dolazak, ja sam s vama u sve dane. I to nije figurativni govor. Do kraja istorije spasenja. Pa nije on bio više sa apostolima nego što je sa nama danas. Potpuno identično stanje. I onda i danas. Samo zavisi od toga da li pravilno percepiramo njega kao onoga koji jeste ili ga ne percipiramo na pravi način. Evanđelje po Mateju, prvo poglavlje 20. i 21. stih kaže ovako. Josif se razmišljao da li da otpusti Mariju, no kad tako pomisli, a to mu se javi, u snu anđeo Božji Gabriel je bio u pitanju govoreći, Josife, sine Davidov, ben David, ne boj se uzeti Mirjam, žene svoje, jer ono što je u njoj začeto od Ruaha Kodeša, je od Duha Svetoga, pa će roditi sina i nadinu mu ime, e sad ovde kaže Isus. E pa to nije njegovo ime. Takvo ime nije postojalo u prvom veku. Nadinu mu ime, to ime koje treba da mu se nadene, znači spas, jer će on, ovde ga prevedeno ta reč izbaviti, prevedena se izbaviti, a u stvari on će spasiti svoj narod od greha njihovih. U hebrejskom jeziku reč za spasenje, za spas je Jaša, a njegovo ime je Jašija, koji spasava svoj narod od greha njihovih. Nadine mu ime spas, jer će on spasiti svoj narod od greha njihovih. Jer on spasitelj sveta, utelovljeni moćni, koji deli sa nama njegov nepozajmljeni život, da bi mi mogli da imamo dar večnog života, da bi živjeli novim životom sa našim Hristom. Devojka će zatrudnuti i rodit će sine, nadine mu ime Emanuel, koja će reći s nama Bog, i kada se Josif probudi od sna, učini kako mu Gabriel zapovedi. Tačno onako, kenasa, kako mu je Gabriel zapovedio. Poslušao je glas Božji i uradio ono što treba. Ako ste gledali onaj video od Ron Wyatta, i taj izveštaj koji on kaže, i to ima svedoci, živi ljudi, znači nije izmišljena priča. Kad je uzeo krv sa kaporah, sa poklopca, kovčega zaveta, odneo u Tel Aviv u najbolju laboratoriju, kod tih jevrijskih genetičara, i kazao, dajte ovu krv u fiziološki rastvor da vidimo kakva je to krv. Pa kaže, koliko je stara? Pa stara je prilično. Pa kaže, to je mrtvo, ma nema veze, samo daj. I oni to stave u fiziološki rastvor, stave na ono da se ljuljuška 72 sata i posle 72 sata kaže, ajdemo pod mikroskop da vidimo šta se dešava sa krvi, a ona živa. Kaže, hajde sada vidimo koliko ima muški i koliko ženskih hromozoma u toj krvi. Pa oni kažu, pa to ne može da su stanovi, to nikako ne može. Kaže, ajde mi to da probam. I trebalo još 3 dana, znači još 72 sata da se to ljuljuška, da oni to naprave. I oni pogledaju krv
I tamo ima samo 23 hromozom. Plus jedan Y. Pitaju oni njega čija je ova krv? A on kaže, to je krv vašeg Mesije koga ste vi razapeli pre 2000 godina. Jer kad je Hristos umro na krstu, kada mu je onaj vojnik probo kopljem rebro, kada se krv sjurila dole, ispod dole se nalazio kovčeg zaveta. Bio je zemlja, to je znate da se tresla zemlja. I poklopac u kome je, u sarkofagu u kome je bio kovčeg, je pukao i krv je kapnula tačno na poklopcu sa leve strane. Je kapnula krv Hristova. I to je dokumentovano. Ti ljudi koji su radili u laboratoriji su svi hrišćani. Prihvatili su Hrista. Krv Mesije, otkupitelja. Samo 23 hromozoma. Jer je ta 23 Hristos dobio od Marije, od Mirjam. Jedan Y je dobio od Boga, da bi bio muškoga roda, jer molo tako da bude. Da se reč ispuni. On je utelovljeni, večni, moćni. Koji je ušao u ovaj svet da nas iskupi krvlju svojom, da nas opere. I baš kao što je krv jarca za Hrista, to je za Boga, unešena iza zavese i sedam kapi je kropljeno na levoj strani kapora, ha? Tako je Hristova krv tačno tu kapla. Naš večni, moćni Emanuel, s nama Bog, fizički, materijalni dokaz da on jeste onaj koji jeste večni. I onda kaže u Evanđelju po Jovanu, vraćamo se nazad, čitamo 8. do 12. stiha, kaže, beše videlo istinito koje obasjava svakoga čoveka koji dolazi na svet. Na svetu beše svet krozanj posta i svet ga ne prepozna. Zamislite to. Na svetu je bio. Svet je kroz njega postao i svet ga ne prepozna. K svojima dođe i svoji ga ne primiše. A šta mislite, šta bi se desilo danas? Danas je šabat i Hristos dođe danas u naše dvorište. I mi izađemo napolje. I da li bi ga prepoznali? Zašto? Mi imamo sliku. Imamo neku paradigmu koju smo stvorili. I on kada dođe, on mora da se uklopi u tu paradigmu. Ako se ne uklopi, teško njemu. I tako mu je bilo. Teško. Razapeli su. Ali on jeste koji jeste i on ne zavisi od toga šta naša paradigma misli. Isaija 55 kaže, koliko je nebo više od zemlje, toliko su putevi moji više od vaših puteva i misli moje više od vaših misli. Mi Boga ne možemo staviti u naš okvir. On je onaj koji jeste, večni. I ne trebamo se usuđivati da prosuđujemo o njemu. Jer on jeste. On nam se obznanio. Anđeli nebeski se klanjaju pred njim. Heruvimi i serafini se klanjaju pred njim. A mi mislimo da možemo da ga poučimo nekad. E pa izvinite, ne možemo. I nikada nećemo moći. Zato što je on suveren, večni, od iskona. I kada se kaže da je on od iskona večni, misli se na to šta je večnost. Večnost podrazumeva da nema prošlosti i da nema budućnosti. Da je sve sada. I što se Boga tiče, za njega je sve sada. Kada je stvarao svet, kada je Adam sagrešio, kada je Hristos umro na krstu, sada dok mi imamo ovu propoved, za njega je sada. Zato je on spoznanje. Za njega nema iznenađenja. On je apsolutni, večni, moćni, silni. I on se objavljuje nama unutar našeg sveta da bi nas poučio, da bi nas iskupio, da bi nas oprao i preporodio i pripravio za njegovo carstvo. I u 14. stihu kaže kao rezime i reč postade basar, telo. I miškan, ušatori se, miškan je šator u pustinji, ušatori se među nas, ili usjeli se kako je ovdje predeno među nas, puno božanskog heseda, blagodati i emet, istine. I vide smo
kavod, slavu njegovu, slavu kao jedinorodnoga od oca. Da li mi, koji hodamo zemlju, koji tvrdimo da verujemo u Hrista, vidimo li mi slavu jedinorodnog Sina Božjega, slavu božansku u njemu? Vidimo li? I znate šta? Oni koji vide slavu Hristovu, znate koliki su? Manji su od atoma. Kao nanočestica. Oni ne postoje. Oni koji ne vide slavu njegovu, slavu jedinorodnoga, oni misle da su veliki. A znate ko je prvi mislio da je veliki, da je veći od njega? Zbačeni Hajlel. Oni mislio da je veliki. Srce se tvoje ponese lepotom tvojom i pokvari mudrost svoju svetlošću svojom. Hodati u blizini večnoga je apsolutno privilegija. I gledati slavu Hristovu je apsolutna privilegija. Zato što on, Haim, donosi život, donosi promenu, donosi radost. I to je nešto veličanstveno. U Kološanima poslanici 1.13 do 18, Kološanima 1.13 do 18, Sveti apostol Pavle kaže ovako. Koji nas izbavi od vlasti tame i premesti nas u carstvo Sina ljubavi svoje, u kome imamo izbavljenje krvlju njegovom i oproštenje greha, koji je obličje Boga što se ne vidi, koji je rođen pre svake tvari. On nas je izbavio iz vlasti sile tame, kaže apostol Pavle, i premestio nas u carstva Sina ljubavi svoje, u kome imamo izbavljenje krvlju njegovom. Bez prolivanja krvi nema očišćenja greha. Imamo izbavljenje krvlju njegovom i oproštenje greha, koji je obličje, celem, da načinimo čoveka, celem je hebrejska reč, na sliku Božju, on je slika Božja, koji je celem, obličje Božje, što se ne vidi, koji je rođen pre svake tvari. On je od iskona, večni, moćni, koji nas je izbavio svojom krvlju. Jedino je on mogao. Ako nije večni, ne može da nas iskupi. Ako nije bez početka i kraja, ne može da nas zastupa. Jer osuda na smrt naša je večna. I ne postoji drugi način da neko ko je večan izađe iz večnosti i podeli sa nama večnost i umre za večnost. Pa to je Hristos uradio na krstu. Njegova smrt nije smrt kojom mi umiremo. Večna smrt je. Zato što je večni za večnost otišao u večnost. Da mi možemo da sa njim u večnost živimo večno. To je naš Mesija. To su velike stvari. I kada to naš um spozna, onda možemo kao oni 144.000 iz 7. glave i ono veliko mnoštvo da pevamo onu pesmu, pesmu pobede Jagnjetovu. Kome čast, kome sila, kome moć, kome vlast? Bogu našemu koji je gore na nebesima. Samo njemu, soli deo glorija. Samo Bogu slava. Bogu jedinome, Bogu moćnome i silnome. Dakle, on je istinito videlo. On je stvoritelj svega. U Jevrejima 1 do 4 imamo sličnu misao. Jevrejima poslanica, pošto su oni baš bili tvrdoglavi, nisu hteli to nikako da prihvati, dan danas neće, imaju baš problema sa tim. Bog koji je nekada mnogo puta različitim načinom govorio o očevima preko proroka, govori nama u posledak dana ovih preko sina, koga postavi naslednikom svemu, kroz kojega i svet stvori. To se stalno ponavlja, ta misao. Koji budući sjajnost slave, obličje, celem, slika njegova, noseći sve u reči sile svoje, učinivši sobom očišćenje greha naših, sede s desne strane prestola visine na visini, sile na visini. Koliko je bolji postao od anđela i tako dalje. Dakle, Hristos je slika Božja. On je svojom krvlju očistio naše grehe i seo s desne strane.
I on kaže Laodikej, generaciji verujućih posljednjih dana, koji pobedi kao ja što pobedih. To je najveće obećanje koje Bog mogu dati. Daću mu da sedne gde? U ćošku carstva Božjeg. Ne, na moj tron. Da sedi na mom tronu kao što ja pobedih i sedem s ocem svojim na tronu njegovom. Verujući ljudi, posljednja generacija, najslabija generacija, koja očekuje Hrista, će sedeti na tronu ili neće sedeti. Nema klupe, zaboravite. Neće biti tapacirane. Samo tron i ništa više. Za ljude verujuće, posljednje generacije, ili tron, ili ništa. Ili te ima, ili te nema. Ili, ili. To je ono što nam se nudi. Ni manje, ni više. Tron Božji. To hoće da deli sa nama. Zašto? Pa zato što kaže ja vas volim. I toliko vas volim. Da sam umro za vas. I nisam samo umro za vas. Nego sam se odrekao večnosti zbog vas. I ne samo to. Hoću sa vama da podelim tron. Znate ko je teo taj tron da uzme? Isaija 14. Od 6. stiha pa nadalje. Kako pade s neba zvezdo Danice kćeri Zorina? A govorio se u srcu svom, izaći ću na stranu severnu, na goru zbornu, podiću svoj presto iznad prestola Božjeg, izjednačiću se sa kim? Pa ako ste gledali završetak olimpijskih igara, to je to. On hoće da se izjednači sa svevišnjim. A Hristos kaže, ako se ponizite, ako uzmete moju prirodu božansku i ako prihvatite moj večni život koji vam ja nudim, sedat ćete sa mnom na mom tronu. Ali mora da pobedite do kraja. A znate koga? Sebe same. Morate pobediti sebe same. A to je moguće u krvi i sili Hristovoj. U sili Božjoj. Svako i najslabiji može da pobedi, jer mi ne pobeđujemo. On je već pobedio. Mi samo verom treba da prigrlimo to što nam je u njemu obezbeđeno, taj dar kojega imamo u Hristu. Dakle, Hristos je sila Božja na spasenje svakome koji veruje. U 1. Timotiju 6.13 do 16, Timotiju poslanica prva, 6. poglavlje, samo da vidim, to je Timotiju poslanica druga, prva, kaže ovako. Kaže, zapovedam ti pred Bogom koji sve oživljuje u Hamašiji, Jašiji, spasitelju, koji svedoči za vladanje Pontija Pilata dobro priznanje, da držiš zapovest čistu i nezazornu do dolaska spasitelja našega Jašaha Mašijah, koji će u svoje vreme pokazati blaženi jedini silni car nad carevima i gospodar nad gospodarima, koji sam ima besmrtnost. Hristos ima besmrtnost. I živi u svetosti kojoj se ne može pristupiti, kojega niko od ljudi nije vidio niti može vidjeti, kojemu časti država vek. Amin. Bogatima na ovom svetu zapovedaj da se ponovo, da se ne ponose niti uzdaju u bogatstvo propadljivo, nego u Boga živoga koje nam sve dade izobilno za užitak. Hristos je pre svakog stvaranja, koji živi u svetlosti kojoj se ne može pristupiti. Svetlonoša je želeo tu da pristupi, ali nije mogao. Zato što je on stvorenje. Ali Hristos jeste večni Bog i on tu može. On je taj koji jeste, koji je bio i on je taj koji će ponovo doći. I evo vreme je da završim. Knjiga Otkrivenje 14, pročitat ćemo samo još 2-3 stiha i tu ćemo stati. U 14. poglavlju od 1. do 5. stiha i videh i jagnje stajaše na gori Sionskoj i s njim 144.000 koji imahu ime Oca njihova napisano na čelima svojima. I čuh glas neba kako glas voda mnogih, koji glas groma velikoga, i čuh glas svirača koji pevahu uz svoje harfe i pevaju novu pesmu pred prestolom, pred četiri živa bića i pred starešinama, i niko ne mogaše naučiti pesme osim onih 144.000 koji su otkupljeni sa zemlje.
ovo su koji se ne opoganiše sa ženama, jer su derstvenici i oni idu za jagnjetom kud god ono pođe. Ovi su kupljeni od ljudi, prvenci Bogu i jagnjetu. To su oni koji slede Hrista gde god ih on vodi. Oni ne odustaju od Hrista ni u jednom trenutku. I zato na kraju knjige Otkrivenja u 22. poglavlju od 10. stiha do 17. Božji poziv svima nama glasi ovako. I reče mi, ne zapečać ove reči proročanstva knjige ove, jer je vreme blizu. Ko čini nepravdu, neka još čini nepravdu. Ko je pogan, neka se još pogani. Ko je pravedan, neka još čini pravdu. I ko je svet, neka se još sveti. Ili ćemo ići ka Bogu ili od Boga. I evo ću doći skoro i plata moja sa mnom, kaže Mesija Hristos, da dam svakome po delima njegovim. Ja sam alfa i omega, alef i tav u hebrejskom, rešit i početak, dakle, i svršetak, aharon, prvi i posljednji. Blago onima koji tvore zapovesti njegove, da im bude vlast na drvo života i da uđu na vrata u grad. A napolju su psi, vračari, bludnici, krvnici, dolopoklonici, svake koji ljubi i čini laž. Ja, Hristos, poslah anđela svojega da vam ovo posvjedoči u eklesiji, u crkvama. Ja sam koren Davidov i sjajna zvezda Danica. I duh i nevesta govore, dođi. I koji čuje, neka govori, dođi. I ko hoće, neka dođe. I neka uzme vodu života, maim haim, zabadava. I neka nas Bog blagoslovi, da voda života, večni život Hristov, nepozajmljeni, teče kroz naš život. Jer svako ko pije vode koje ću mu ja dati, kaže Hristos, postaće izvor vode koja teče gde? U život večni. Haim leolamim. U večni život koji nam je obezbeđen u Hristu. I neka nas Bog blagoslovi da dođemo, da uzmemo vodu života, da rastemo duhovno, da svi budemo sveti, da budemo bliže Bogu i da nosimo ime Božje na svojim čelima. Jer smo zapečaćeni, oblagodaćeni u ljubljenom Sinu Hristu. Amin.